vozio jedan gospodin u srednjim godinama mlado curu u svom novom BMW-u. U jednom trenutku parkira s desne strane, pa će zabrinuto. Znaš, mala, moram nešto da ti priznam. Šta, da čujem? Pa eto, ja sam oženjen, imam dakle ženu, imam i dete. Joj, uplaši me budalo jedna, ja mislila BMW nije tvoj.